jednom vrapca. Lav se zaljubio u lisicu. Zdravo, drugari! Ja sam taj vrabac o kome su vam pričali. U ovom našem druženju ispričat ću vam mnogo lepih priča koje sigurno niste čuli do sada. Nego, pre svega da vas pitam, da li ste doručkovali? Da li ste oprali zubiće? Jeste? Super! Ja sam se jutros umio na obali reke i tu sam sreo svog starog druga, Vlastu Lastu. Svaki put mi donese priče iz dalekog sveta koje jedva čekam da čujem. Jedna od tih priča je priča o lavu koji se zaljubio u lisicu. Drugari, meni se ta priča toliko dopala da sam mog druga Vlastu Lastu zamolio da mi je ispriča dva puta. Sada me pažljivo slušajte. Priča kreće ovako. Jutro je svanulo vedro. Vest se pronela šumom brže od najbržeg vetra. Osvanula je u šumskim novinama. Lav se zaljubio u lisicu, pisalo je. Vuk je već stajao ispred šumskih novina i nije mogao čudom da se načudi. Na grani velikog drveta stajala je sova. Šta je ovo, sovo? Lav se zaljubio ponovo. Zar ti ne znaš, Vuče? Ta je vest još od juče. Šta bi lavu da izgubi glavu i umjesto lavicu zaljubi se u lisicu? To je ljubav, Vuče. Pa nismo od juče. I ti si lud za njom bio. Zar si to zaboravio? Bio sam lud, ali nisam više. Ni lavu se sa lisicom dobro ne piše. To reče Vuk, mahnu sovi i nastavi dalje. Prolazilo je jutro polako. Svi u šumi su hteli, ali niko nije smeo da ode do lava i kaže mu u lice ono što misli o njegovoj ljubavi sa lisicom. Negde oko podneva ispred šumskih novina stajao je slon. Kaži da ću mu izvući uši, sve će da se puši. To slon reče, mahnu sovi i nastavi put. Lav nije mnogo mario za šumske priče. Mrak je već padao na šumu i jednog šumskog zeca koji je širom otvorenih očiju gledao šumske novine koje je neko zaboravio na panju pored šumskog puta. Svanulo je novo jutro. Šumske životinje već su bile ispred velikog drveta, gledale su u pravcu lavove kuće i ćutale. To ćutanje naljuti malog šumskog miša i bez riječi pojuri prema lavovoj kući. Kojim dobrom tako rano? Ne videh te odavno, obrati se lav mišu, čim ga vide onako ljutitog na kapiji. E, moj lave, baš nam ne daš mira, ta lisica izdaće te, e tako mi sira. Ma šta mi reče ovo veče, odgovori mu lav. Pazi kome srce daješ, nemoj sutra da se gaješ, zapreti mu miš. Je li te to Vuk ludi poslao da me budi? Je li on ili možda onaj slon? Upita lav miša. Došao sam, lave, sam, put do tvoje kuće znam. To miš lavu reče u lice, okrenu se i jednako ljut krenu istim putem kojim je i došao. Lav ostade iznenađen miševom hrabrošću, a miš kao da pročita lavove misli, zastade i reče. Najhrabriji nisam, nisam lave moj. Ja sam lave bio, ako si zaboravio, najbolji drug tvoj. Lav sagnu glavu, kao da se postide pred mišem, počeša se po glavi i uđe u kuću. Od toga dana niko u šumi više nije brinuo o lavu i njegovoj ljubavi sa lisicom. Ali gle čuda, jednog jutra prođe lav šumom tužan, uplakan. Šta je lave bilo? Šta ti se to zbilo? Upita ga sova. Bili ste u pravu. Izgubio sam glavu, lisica je sa mog praga nestala bez traga, odgovori lav. Hajde, dođi, lave, dođi, druže stari, svi u ovoj šumi tvoji smo drugari, prolomi se glas svih životinja i šume.
te reči vratiše osmeh na tužno lice lava, pa potrča prema okupljenim životinjama i poče da ih grli i da im se izvinjava. Sa novim jutrom šuma je ličila na šumu i srećnih dana. Lav je shvatio da se ružno poneo prema svojim drugovima iz šume, a to nije smeo. Tako i vi, deco, znajte da ni vi niste uvek u pravu i zato slušajte svoje roditelje, čuvajte svoje drugove, lepo jedite i lepo sanjajte. Do sljedeće priče i novog druženja. Ćao, ćao, ćao!